Jedna dama je imala herca da za portal Žena RS ispriča kako ju je muž ostavio kada je saznao da je rodila bolesno dete. Dao mi je da biram, ili ću ostaviti svoje dete ili nastaviti život kao da se nije ni rodio, ili ću ostaviti njega. Rekla sam mu da ne postoji muškarac zbog kog bih napustila dete koje je baš mene izabralo da mu bude mama. I opet bih donela istu odluku. Večeras razgovaramo na temu bolest u kući, ljubav kroz prozor ili ljubav na vrata. I imamo 4 segmenta kao što smo imali i prošlog puta na određenu temu, a to su 4 bloka razgovora o tome da li je sramota da smestite roditelje u starački dom. Prvi deo našeg razgovora, drugi deo našeg razgovora je sindrom zanemarenog zdravog deteta kada je jedno dete u porodici bolesno. Treći segment našeg razgovora biće tema o tome da li je moment kada mu saopštite da ste bolesni od kancerogenog tumora prilika da vam on kaže da je odavno želeo da se razvede od vas. I poslednja tema, kako brinuti o sebi i gde su granice koje možemo postaviti kada je partner bolestan. Ova emisija je Dame s hercom koja se bavi porodičnim problemima. Prvi problem, kada su roditelji bolesni ili jako stari, sami, da li ih smestiti u starački dom? Štoperica, sad imamo 20 minuta. Zoro, je bi smestili roditelje u dom? Sad, kako da vam kažem, jako teško, teška srca, ali bi. Bi. Međutim, nisam bila, nažalost, u toj prilici, jer nisam nekako bila ni u prilici da ih negujem, nažalost ili na sreću, jer su, dok su bili zdravi, bili su živi. Meni je malo žao što nisam bila u prilici da ih malo više negujem, a opet njihova je želja bila i uvek su i na nekim slavljima nazdravljali dok smo živi da smo zdravi. Tako da to se njima ostvarilo. Ja u principu, dakle, nemam ništa protiv. Kad su u pitanju neke teške bolesti i kad zbog teških bolesti porodica ne može da se brine o članu porodice i zato je zdravije i za porodicu, a i za tog pacijenta, člana porodice, bolje da bude smešten u starački dom, ali starački dom morate stalno da kontrolišite, da obilazite, da ne prepustite sve tek tako. Smestili ste ga u starački dom, pa ne odete nikad, vidite ga jedan put u 3 meseca. Morate stalno da ste tu, da im visite nad glavom, da kontrolišete sve njihove poteze, svo njihovo lečenje i tako dalje. Znači, to što ste ga smestili u starački dom, niste ga se odrekli, odbacili, već morate da budete stalno prisutni. I to, kažem, opravdavam samo u situacijama kad ili neće da ostane u porodici. Imaće da te one koji neće da ostane u porodici, nećemo da budemo na teret i tako dalje. Tako je, ali više oni koji smatraju da je slanje u starački dom dokaz da te sin ili čerka ne vole i ne poštuju. I veći deo roditelja kao dokaz ljubavi smatra da se sin ili čerka brinu o njima. Pa naravno, to je porodica. Iz ove pozicije mi se čini da ne bih to uradila ni po koju cijenu, ali nekad je to zapravo briga o roditeljima. Ja znam situacije u kojima su ljudi bili dementni, pa onda izađu bez da se jave, onda su u opasnosti na ulici, ne umiju da se vrate. Postoje situacije kad je pokazivanje ljubavi i brige upravo to. A sigurna sam da nijednom normalnom djetetu nije prijatno i ugodno da svog roditelja smjesti u starački dom, ali nekad zapravo to znači brigu o roditelju. Nažalost. Ja, nažalost, nisam ni došla u priliku da moji roditelji da dođu do tih godina da bi možda bilo neophodno da budu... Jedno ćeš mi pričati u Balkanskoj ulici o tome, sad nećemo. Da budu u domu, ali mislim da starički dom ne treba da bude mesto... Znači, odmah da kažem, ako je odgovor na pitanje od koje smo počeli od početka, da li mislim da to treba, mislim da postoje momenti i situacije u kojima treba, slažem se i sa Natašom i sa Zorom za ovo što su rekle, ali mislim da starački domovi ne treba da budu samo mesta u kojima će biti smešteni ljudi kojima je potrebna neka stručna medicinska pomoć, nego mislim da se u poslednje
vreme sve više radi na tome da starački domovi budu mesta gde će ljudi u poznim godinama moći da borave, moći da se druže, moći da provode neko sadržajno vreme, ako su možda ostali sami, bez partnera ili ako su tako ostarili, sasvim sve jedno. Znači, ne samo mesta koje će biti stacionar kao zdravstvena ustanova gde će oni biti tretirani onako kako treba, nego da će to biti i mesto koje će imati jedan sadržaj koji će njima omogućiti dostojanstveno starenje, gde će oni moći da se druže, da se povezuju, da provode neko aktivno vreme zajedno. Ja moram da kažem, pod jedan, svi smo mi emotivni prema svojim roditeljima, ali ja kao roditelj, ja nikada ne bih dozvolila jednog dana za recimo 40 godina, ali ja verujem da ću do 94. biti puna snage i energije. Ja sam sigurna da hoćeš. U mojoj 94. godini, pa ne znam, krene demencija, pa nešto ne mogu na noge, slaba kolena i tako dalje, nikada neću dozvoliti svom detetu da mi menja pelene, nikada neću dozvoliti svom detetu da njen život uspori i život Bože zdravlja njene dece, zbog toga što ja tražim dokaz da je vredelo da se ja brinem o njoj kad sam ja njoj menjala pelene. A s druge strane, svako treba da bude okružen ljudima koji imaju ista interesovanja. Odlazak u starački dom, tu su ljudi sa kojima stvaraš prijateljstva, delite iste navike, imate sličnu energiju i nikada neću shvatiti zbog čega je kod nas i dalje sramota, pa i oni koji to urade, kaže, morala sam da smestim majku u starački dom. Pa dobro, to je dobra rečenica po meni. Zašto? Pa zato što ja isto tako mislim. Spira krivicu. Ne, ja isto tako mislim. Znači, sve do trenutka dok možete da držite u krugu porodice svoje starije članove porodice, isto tako i mlađe ako su bolesni, to jednostavno nešto znači, ta porodična energija znači puno i to je to. Ja sam uvek za to. Da, ali Sina Sakić, ne znam da ste neka slušali Sina Sakića, njegova čuvana balada kaže život da stane ne sme. To što je neko star ili bolestan ne znači da treba da stane život onih koji ga u tom trenutku grabe. Niko to ni ne kaže, ali upravo roditelji istih razloga imaju decu da bi im u starosti oni vraćali ono što su im oni poklanjali u detinjstvu. Pa jeste, ali postoje situacije u kojima ta deca su posvećena sebi. Sve su to specifične situacije. Svaki slučaj je slučaj za sebe. U principu, sve dok može da se... Dok može član porodice da bude u porodici, iako je bolestan, iako je star, iako je mlad, ja sam za to da bude u porodici. Sve je to divno dok je na nivou ljubavi. Ali kod nas je najčešće da zbog toga šta će reći rođaci i komšiluk, da žrtvuju i svoje vreme, s druge strane ne čine dobro tom nekom bolesnom ocu ili majci, tako što ga ne smeštaju u dobru instituciju, već zbog toga šta će reći okolina. Ti kad bi bila u toj situaciji, jer bi se bojala osude komšiluka i rođaka. Evo, viđi je... S obzirom na to da smo tu gdje smo na Balkanu, mislim da komšije i rođaci uvijek nađu neki način da te za nešto osude. I ono, nije se rodio koje narodu ugodio, tako da ne bih se na to bazirala. Ja osjećam, psiholozi kažu da ni to nije ispravno, osjećati tu vrstu nekakvog duga prema roditeljima, da to nije ispravno, ali ja osjećam. I nikad, stavljajući se u poziciju majke, nikad to ne bih od svoje djece očekivala. Vrlo vjerovatno ni moja majka ne očekuje. Ali do zadnje ure bih se borila da ih nestajem u zdravstvu. Onda kad bi za njih značilo bolje da budu tamo, onda bih se odrekla svoje ljubavi i požrtvovanje za njihovo bolje. Kako si pogodila i rekla do 94. godine? Moj otac je umro u 94. godini i do tad je bio u stanju da se brine o sebi. A Tamara se meni smeška kad sam rekla. Uz našu malu podršku. Ja sam sigurna da će to tako biti. Uz našu malu podršku i pomoć. Nakon što je mama umrla, on je živeo sam, ali smo mu mi pomagali koliko smo mogli, odlazili kod njega i tako dalje. Znači, do
93,5 godine. Ja sam samo htjela da kažem da postoje situacije u kojima ti roditelji budu toliko sami u okviru i te porodice da je možda zaista bolje da budu u nekom domu, na nekom mestu gde su ono što si i sama rekla, gde su ljudi njihovih godina, njihove energije, njihovih interesovanja sa kojim mogu da pođe neko. Ja, 94 od 74. Pijemo vino na terasi staračkog doma i svi me osuđuju što sam sa 20 godina mlađim. Moj otac je bio potpuno svestan i znači mogao da priča istoriju satima do mesec dana pred smrt. Tako da, apsolutno čiste svesti i zdrave pameti, potpuno. Kako prepoznati? I šta samo hoću da vam kažem. I on je govorio do zadnjeg trenutka da on u starački dom ne želi. Jedini uslov pod kojim bi išao u starački dom, to je da ode sa svojim 2 godine starijim bratom koji je umro 10 dana pre njega. Tako da, gledat ćemo se, Vesna, mi ovim emisijama. Družit ćemo se mi u staračkom domu, Zoro, genetika je to. Da, da. Kako prepoznati one koji su odlučni da neguju ne samo roditelja, već i staru tetku, starog strica, da bi uzeli nasledstvo? Lako, pa to se vidi. Pa vidi se, kako da vam kažem. Ne mogu se da vam kažem, ima te i te i te simptome, ali jednostavno dovoljno je prosječna inteligencija da se to primeti. Ima drugi problem veći. Kad smo već spomenuli staračke domove, starački domovi bi morali da budu mnogo bolje kontrolisani. Imali smo epidemiju, posebno pre 10-20 godina, kad su u tim staračkim domovima i bolnicama u koje su smeštani stari ljudi, kada je u tim ustanovama dolazilo do toga da najviše onih koji su tu zaposleni, oni su imali najviše ugovora o doživotnom izdržavanju, najviše testamenata i tako dalje. Zloupotrebljavali su bolest, samoću i stanje i emocije tih ljudi koji se tamo nalazi. Znači, nije sramota smestiti roditelje u starački dom kada to prilika zahteva i nalaže, ali je sramota ako je motiv za smeštanje roditelja u starački dom, odnosno ne smeštanje roditelja u starački dom. Da se izda stan ili proda. Ne mislim samo na to, nego strah od toga da, ako ih smeste deca u starački dom, neće dobiti nasledstvo ili će ih oni izbaciti iz nasledstva. To mislim da je ozbiljno sve. Postoje situacija. Recimo, majka i otac. Majka je umrla, otac je živ ili obrnuto, nebitno. Postoje 3 kćerke i 1 sin. Oni ostave testamentom sve sinu i on ih neguje i tako dalje. Dobro. A ne ostaje ćerke ništa. Pitanje je da li testamentom. Testamentom. Pitanje je da li testamentom ili ugovor o doživotnom izdržavanju. Testamentom. Pa uvek postoji pravo na nužni deo. Tako je, nužni naslednici se zna što se uvijek mogu da se žale. Uvijek postoji pravo na nužni deo. Ukoliko je povređeno pravo na nužni deo, to je to. I sad postoje, a kad su u pitanju testamenti, uvek postoji mogućnost da se proveri njihova verodostojnost, postoji više oblika testamenta, više načina na koje testamentalno može da raspolaže ostavilac. I uvek važi onaj koji je posljednji. I uvek mora da je jasno da je to pri čistoj svesti i zdravoj pameti. Tako da mnogi ti testamenti i ugovori o doživotnom izdržavanju koje su potpisala ta lica koja su u bolnici ili koja su u staračkom domu, ali za koja se već zna da su bolesna, su pod znakom pitanja i su podložni rušenju, odnosno rušljivosti. Kako ne razumem. Pa to košta, postoje ovi fensi. Ja bi recimo išla u fensi. Starački dom nikad ne bude. Starački dom vas neće pustiti unutra ako nemate mogućnost. Potpišete ugovor kad odete u starački dom, odnosno neko ko vas tamo smešta. Potpišete ugovor i jednostavno morate ispunjavati ugovorne obaveze. Uglavnom su, u najvećem broju slučajeva, to su ljudi koji već imaju penziju i onda ako nemaju niko ko brine o njima, onda se napravi tako da deo penzije dolazi tamo ili ako imaju nekog svog, također da preko penzije se to isplaćuje, a vlasti se to sve. Ali ima i drugi primjeri. Postoje mnogo gospođe i gospode koji žele da idu u starački dom i imaju dovoljno dobru penziju. Ali im sin ili ćerka ne daju da troše tu penziju na svoj komoditet, već žive tu u nekoj sobičici, a oni troše maminju ili tatinu penziju.
Je može to nešto zakon da reguliše? Ne znam šta bi rekla. To je stvar morala, je li tako? To je stvar morala, znate. U Crnoj Gori se očekuje od ženskih potomaka da se svojevoljno odreknu. Čak postoji jedno transgeneracijsko nasljeđe u usmenom predanju da se ženama ispira mozak da im ne može biti srećno to što su uzele od braka. Tako je, i da je sramota, uzimati od braće. Tako je. Ima jedna stvar. Pošto su mene našli u kupus, nije me rodila majka, nije me napravio tata. Meni je tata ostavio stan, tako da ja imam normalne roditelje, ali vjerujte mi da to je dalje. Imam brata zdravog pravog. Dva ili jednog? Jednog. Aha. Rođenog. Ima nešto što se zove porodica, a članovi porodice su tu, a članovi porodice su tu jedni za drugi da se pomažu. Nema više. Ja sam na ovo zaboravila. Nema više. Nema više. Tamara, druga podtema. Druga podtema za večeras je sindrom zapostavljenog zdravog deteta, ukoliko je jedno dete u porodici bolesno. I drago mi je što ćemo večeras imati uključenje. Ajde odmah, da, sagovornicu. Jeste, uključenje gospođe Vesne Petrović. Nadam se da se čujemo. Dobroveče. Ona je majka deteta sa autizmom. Jeste. Gospođa Vesna Petrović je majka deteta sa autizmom. On se zove Veljko, ima 45 godina. Gospođa Petrović ima i ćerku koja se zove Sunčica, koja ima 40 godina. Ona je dugo godina bila na čelu raznih udruženja i pomagala je ljudima da ostvare svoja prava i da nekako prođu kroz institucije sistema. A moje pitanje je, jel se čujemo, gospođa Petrović, dobroveče? Da, evo sada što... Dobroveče. Dobroveče. Kad pričamo o bolestima koje se kasnije dobila, mislim da je dijabetes i sve ostalo posle bilo stvari rezultat načina života, a da ja to zbog velike zauzetosti oko velike i specifičnog života uopšte nisam primećivala da tako nešto može da mi se desi. Znači, moja energija je bila sva nekako uključena kad je on u pitanju, u njega, u naš život, u našu čitavu porodicu i to mi je išlo dobro, mislim, mi je išlo dobro. Ja sad kad razmišljam o ovim godinama, to zaista jeste išlo dobro, iako tad ništa nije bio. Znači, Veljko nije imao nikakvu ustanovu, bio je slučajno primljen u specijalnu školu, tad čak autizam nisu primali ni u specijalnoj školi. Međutim, kasnije je ekipa roditelja, jedan broj roditelja napravili dnevni boravak i puno inicijativu. I kao svuda u svetu, roditelji su ti koji daju inicijativu državi, pričajući o svojim potrebama otvoreno, znači i inicijativu da se uopšte naprave takve ustanove. Vesna, da li mogu nešto da vas pitam? Jel me čujete? Postoji taj sindrom zdravog deteta i nažalost kada se tako desi da jedno dete ima posebne potrebe, a drugo je zdravo. Pitaću vas nešto vrlo intimno, nadam se da vas neću povrediti. Da li ste uspeli, brinući o detetu koji ima posebne potrebe, da date dovoljno ljubavi i vremena ćerki koja na sreću nije imala te potrebe? Pa ja bih voljela da to Sunčicu pitate, međutim u razgovoru sa njom mnogo puta, to se, kako da vam kaže, kad imate i dvoje dece takve, znači vi prosto sa tim zdravim detetom vrlo često razgovarate o tome, da li ste, znači kad poraste pa onda pitate da li sam pogrešila, pa šta ti misliš o tome. Pa znate, otvaraju se vrlo iskreni ti razgovori, ali to jedino možete ako iskreno sa tim detetom koje je malo i koje polako shvata da sa bratom nešto nije u redu, postavlja pitanja koje su sasvim, mislim, u redu za godište, naprijed 3 godine, zašto Veljko kad pije terapiju, on je pio terapiju za spavanje, ozdravi, a ona nikad ne ozdravi, on ne ozdravi, a ona ozdravi kad pije lekić za grlo. Razumete? Znači, dobijete takva pitanja iz godine u godinu i ono što je najbitnije u stvari, a to je vrlo iskreno i otvoreno pričati sa drugim detetom, uslovno rečeno zdravim detetom, zato što mislim da nijedno dete koje ima brata ili sestru sa autizmom vrlo dobro shvata da se nešto dešava, vrlo je zbunjeno. Vrlo je zbunjeno. Znači, kad je Sunčica videla Veljkov prvi epinapad, znači to je bilo strašno. Ja sam se pitala da li to treba unapred da kažem ne, da ne. I onda smo ipak odlučili da to ne kažemo. Kako to objasniti uopšte? I kad se to dogodilo, to je bilo jezivo.
Posle toga, neverovatno, ali i ona je bila tu u pomoć ako nešto treba. Ona je vaspitavila Veljka na svoj način, shvatila je kakav je brat. Imala je svoje žurke za rođendan u kući. Upoznala je svoje drugoj drugarice u gimnaziji sa svojim bratom preko radova koje je radio. Bravo i za vas. Bravo i za vas i za Sunčicu. To deljenje ljubavi, ja ne znam kako se to, mislim, kod nas je to ispalo jako dobro. Nama niko nije to imao da kaže. Znate, šta se dešavalo sada 4. godine? Mislim, niko nije imao nama to da objasni i da kaže. Između njih je 5 godina razlike, ali nekako intuitivno pričajući sa našim majkama i tako dalje, mi smo imali jedinu tu podršku, jel? I onda smo se dogovarali, ja i suprug, kako šta, i delili smo tu ljubav, kako da kažem, ne mogu drugačije, a to je da jedan dan tata ode u porodilište dečije sa suprugom, ja sa Veljkom da budem kući, sledeći dan idemo svi četvoro na ručak u kafanicu, kako su oni pričali. Znači, uvek su te aktivnosti bile zajedno, a povremeno i da ja i ona idem u kafića, znači te bazala, Mikijev almanah i tako dalje. Bravo. Znači, tako se to delilo, ona nije osjećala to i mi smo stalno insistirali da je ono društvo. Ona imala svoje društvo, sreće je da je to iz njenog vrtića, pa u njenoj školi sve su bile ista deca i oni su svi obožavali Veljka. Nekako nam se sve poklopilo tako dobro i sa tom dečicom, da su oni bili stvarno fantastični, mislim. Bravo. Mislim da su ovo upravo odlični savjeti za roditelje koji se nalaze u sličnoj situaciji kao što je vaša. A htela sam da vas pitam da sa ovog mesta zajedno pošaljemo poruku i da nam vi zapravo kažete šta je to što je sistem za vas uradio, a nije dovoljno, ili šta je ono što bi sistem za vas kao roditelje dece sa posebnim potrebama, u konkretnom primjeru sa autizmom, mogao da uradi, a ne radi nikako. Pa znate šta, u poslednjih 20 godina uradio je sistem, kažem, ali sve je to bila inicijativa roditelja. Vrlo ozbiljna inicijativa i dobar način zagovaranja, korektan. Tako da su se dobili i dnevni boravci. Međutim, tu ima, znate, ja se stalno pitam, mi kažemo to je rešeno, to nije rešeno. Ako u Beogradu ima 17 dnevnih boravaka za osobe ometene u razvoju, pa je tu i autizam, jel, da i sad ne diskriminišemo, a tu već nema mesta odavno, to nije rešen posao. Šta ćemo sa, ja sam čitavu Srbiju nekad radila, šta ćemo sa Srbijom, šta ćemo sa malim gradovima, gde majke nikad nisu imale šanse da rade, ostale su kući. Međutim, postavlja se pitanje tog mesta u vrtićima, u školama. Znači, škole sad primaju našu decu, ali kako to sve izgleda? Znate, ja sam i posećivala te škole i imala sam i učitelje na razgovoru koji su pitali za savete, sjajni ljudi, stvarno, kako, šta da rade sa tom decom u odeljenju. I to sve, znate, ide nekako polako. Međutim, ta mesta, šta dalje? Znate, Veljko ima 45 godina, zakon kaže da on može da ostane još, a šta kad zakon kaže jednog dana da on više ne može da bude u dnevnom boravku? Gde će da bude? Šta se dešava sa mladima sa autizmom koji su završili srednje škole? Tako je. Znači, oni ostaju u kući, oni nemaju nikakva zaposlenja, oni ostaju u kući, ostaju sa svojim roditeljima, apsolutno mogu da kažu da propadaju, i oni i roditelji zajedno, da nemaju nikakvu podršku. Kao što, ja kažem, kad smo došli u situaciju da kažemo, na primer, Bože hvala ti što ima dnevnog boravka, pa će Veljko, eto da ide bar pre podne, da mi imamo svoje neko vreme i tako dalje, ja i suprug prosto se recikliramo, razumete? Šta se dešava sa, šta će da se desi sa Veljkom i sa drugarima kad ne budu više mogli da idu dnevni boravak, kad ne bude nas? To je nevidljivo.
Nevidljivi su oni, nevidljivi smo mi kao porodice. Jako mi je drago što ste sve ovo rekli. Beskreno hvala na ovom uključenju. A sada se pripremite, devojke maramice, da čujete jednu drugačiju priču, nažalost, iz Bijeljine. Izvinite, ja sam samo htjela jednu stvar još da kažem. Vezano za to što je gospođa Vesna rekla da postoje i oni koji su završili srednju školu i ne mogu da budu zaposleni i tako dalje. Postoji podsticaj stalno, mislim, decenijama već postoji podsticaj, razne vrste podsticaja za zapošljavanje osoba sa invaliditetom. I znači imamo situaciju da, na primjer, svi poslodavci su oslobođeni 3 godine plaćanja poreza i doprinosa na teret poslodavca ukoliko zaposle u stalni radni odnos osobu sa invaliditetom. Ponovite. Nije baš da se ne vodi računa o tome, vodi se računa i o tom segmentu, znači, u našem društvu, ali svakako da to uvek može bolje i to sve može kad postoji podrška porodice. Ne možete očekivati da vam društvo samo rešava probleme. Ali ako se vi za to ne borite, ako vi to ne tražite i ako vi sami u tome ne učestvujete, vidite, gospođa je učestvovala u raznim radnim grupama za to i tako dalje, ona je zaista fantastičan primjer. A sada ćete čuti sve. I hvala je što postoji. Jednu priču, potresnu, jedne prelepe žene. Sa njom je trenutno u Bijeljini koleginica za televizije BN, Željana Šarenac. Željana. Dobro večer, drage moje dame. Pozdravljam vas ponovo i naravno ponovo divno izgledate. Ja nekako volim te tihe heroje o kojima se ne priča tako puno. Ja večeras imam priliku da pričam sa ženom, majkom i herojem, Aleksandra Stankić. Dobro večer, dobro nam došli. Dobro večer vama, željama i dama muspio. Vidi kako je lepo. Recite mi, u stvari, želim ovako da vas predstavim. Neću prvo da vas pitam, hoću samo da kažem da ste prije 19 godina vi rodili 2 djece, blizance, djevojčicu i dječaka. Vaša djevojčica danas ima 19 godina. A vaš dječak ima 19 godina, ali nažalost njegov mozak ima 8 godina. Kako idete kroz život, Aleksandra? Neki bi to rekli da je to nije težak život, ali jeste. I oni su me naučili djecu da budem borac. Jer da nije njih, ja ne bi bilo ovo što jesu. Kažu da dobra majka bude dobra djetetu kom je malo više potrebna, da se može desiti da bude loša onom zdravijem djetetu. Jeste li kad pomislili za sebe to? Pa ne trenutak kada čeka malo krene, ali međutim onda shvati da on ima poteškoće i da mora se neka ta mala ljubav malo više pružiti nešto. Je li vas ova životna situacija koju živite 19 godina možda preusmjerila na neki drugi put? Da vam je nešto možda zabranila ili uskratila? Ako mislite na emotivnost, pa može da bude emotivnost. Pa može emotivnost kako se razvila. Supruga, ne želim o tome puno da pričam. To je otac od vaše djece. Dobro. Upoznala sam jednu osobu koja mi se dopala. Međutim, nije prihvatio Miloša, ne ima poteškoće i tako da sam ga udaljila iz našeg života, jer ko nije dostojan Miloševe ljubavi, nije ni moje. Čega ste se morali da se odreknete u životu? Mnogo toga. Šta na primjer? Mnogo toga. Prvo što je zaposlenje, kao ne možem svaka majka da radim puno 8 sati, radim vrima 8 sati i ne želim. Opet mogu da zaradim svojoj porodici, kako tako, borila sam se kroz život, radila sam na 4 sata tako što sam čistila kuće, stanove, išla sam na sahrane i daće da bi pružila porodici. Jer teško je samohranim roditeljima, to jeste kod nas se zove roditelj ko obavlja samostalno roditeljsku dužnost, u Srbiji je to drugačije. Jer ne možete svoje dijete ostaviti samo i da rađe. No, ako nemate podršku partnera, kada ste sam, to je veoma teško. Jer ne samo u finansijskom, nego u emotivnom. Ako ne stoji muškarac iza vas, kada krenete samo malo nazad, ako ne može da vas podrži, onda nije. E to. Ali vi ste napravili stup vaše porodice, vi ste taj stup, vi ste taj oslonac i vašem sinu i vašoj porodici, je li tako? Da, da. Trenutno sada imam nekog ko mi može da mi drži podršku. Koliko vam to znači? Mnogo, mnogo. I hvala Bogu da mi je poslao osobu koja stoji iza mene, iza moga djeta i koji pruža ljubav, na koju sam ja čak malo i ljubomorna. Znači, našla ste osobu koja voli vašeg sina skoro kao
što ste vi zamišljali. Da, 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 toliko voli da kao da je njegov sin. Što je prosto nevjerovatno. Jer on ima dvoje djece, tad blizance i on dva sina. I on je prihvatio moga djeteta kao da je njegov. Čega se najviše plašite u životu? Moj smrć. Zašto? Prije dvije godine imala sam težak udes. I dok sam bila još u bolnici, sva u masnicama, molila sam majku da mi ne dovodi ni čerku, ni sina. Zašto? To? To je težak. Težak trenutak kada sam još bila na prozoru i kada sam vidjela da im drži brata. Samo sam rekla hvala ti Bože što si me ostavio živu, jer što će biti kad nasljedno? To je strah svake majke. Jer sve dok smo mi žive, oni su srećni. Oni imaju da pojedu i da žijenu, da urade kako treba i da ih obrijemo i da ih nahranimo. I da... Jer oni su bez obrazovanja uslišeni svega. Mnogo toga su lišeni, i ljubavi, i emotivnosti. Tu smo mi majke da ih podržimo i da ih volimo i da su ih srećni. To je jedini cilj svake majke da ostane živa u svoje djete. Nastavit ćemo kasnije, hvala vam. Drage dame, mi ćemo napraviti kratku pauzu, ali ponovo se kasnije družimo sa vama. I to je taj život. I mi vrlo često... Težu i mi život. Vrlo često... Zaboravimo da je to taj stvarni život oko nas. Ne znam, mislim ti to ispričala. Skoro sam letjela, pošto sam stalno Crna Gora, Srbija, posao mi i tu i tamo. I ja se užasavam smrti. Kroz sve psihoterapije, kroz sav rad na sebi, nikad nisam uspjela se osloboditi tog straha od smrti. I nevjerovatno je koliko se promijenio ugao gledanja na stvari od onog momenta kad sam postala majka. Desilo mi se da je neki avion kasnije tu letjela sam kući s aerodroma i desio se neki tehnički problem u avionu i ja sam, pošto je majka iščekivala da ja krenem, morala da javim majki da je da kasnim i prvi put sam u stvari tada promislila o čemu li će ona sad misliti dok ja dođem kući, zato što sam sad ja majka. I sad se ne bojim više smrti zbog toga što sam i u suštini smrti bojimo zato što nam je to nešto nepoznato. Bojim se da moja djeca koja su Bogu hvala zdrava ne ostanu bez mene jer su mali i baš im puno treba. Kako li je tek majke, roditelj uvek treba deci. Znači, roditelj nikad nije star ukoliko su normalni odnosi u porodici. Mislim da je jako važno da čujemo i mišljenje psihijatra kako roditelji koji imaju jedno dete bolesno da se ophode prema ovom zdravom. Dunja, dobro. Mi smo razgovarale već ranije o tom pomoći sa... Best child, u srpskom jeziku i dalje ne postoji pravi termin, što bi negde značilo da ova pojava nije dovoljno primećena i da se ne priča dovoljno o njoj. Marko, da li među vašim klijentima ima onih koji su odrastali kao best child? Pa dobro, glass child jeste taj termin iz engleski termin koji mi uopšte ne možemo da prevedemo na taj način, jer to je da kažemo dete koje jednostavno je rođeno u porodici gde postoji sibling, to je brat ili sestra, koji boluje od nekakve kronične bolesti. To može da bude svašta, od da kažemo nekih autoimunih bolesti, genetskih bolesti do hroničnih nekih oboljenja. I jednostavno što se dinamika u porodičnom sistemu se automatski menja, jer je sva pažnja usmerena na upravo to dete. To dete jednostavno odrasta u jednoj atmosferi gde njegove želje, njegove potrebe, njegove aktivnje, njegove emocije na neki način jednostavno nisu u prvom planu. Oni kada odrastu upravo, ne znam, ulaze u odnose, na primer, gde će biti pretrano pažljivi, gde njihove potrebe i njihove želje uopšte nisu na prvom mestu, već potrebe partnera ili potrebe druge osobe ili potrebe, ne znam, šefa na poslu i tako dalje. Ta deca koja odrastaju u takvim uslovima, oni jednostavno postaju emocionalno zrelija mnogo brže nego što to će bilo koje drugo dete koje nema takve uslove da postane. E sad, možda malo prerano, pa je to ono u narodu kad kažu star malo dete, to je u stvari dete koje je prerano iz takvih nekakvih razloga, da kažemo van prirodnih, možda ne van prirodnih, ali van uobičajenih, naterano da izađe iz te zone komfora i da postane tako kako jeste. A za one neke loše i negativne stvari može sa psihoterapeutom da reši? Naravno, ima nade za to dete kasnije, jer ovakve stvari se obrađuju na psihoterapiji. Hvala. Nastavit ćemo priču Marku studio, toliko od nas za sada. Hvala Dunja i hvala što najbolje srpske psihoterapeute i psihijatre uključuješ uveču Dame s Hercom. Dame, imate li nešto da dodate? Kraj. Nemate ništa da dodate.
Nemate. Treći segment ove teme je radni naslov, dijagnoza kancer, idealna prilika da vam on kaže da je već i odavno hteo da se razvede od vas jer je dugo zaljubljen u drugu. I to ne mogu da slušam, stvarno. To je toliko odvratno, ogavno, horor. I ja iskreno sam svašta čula u svojoj karijeri. Jeste čuli? Ali tako nešto baš nisam. Niste? Ne. Jeste ti čula, Nataša? Ne, vala nikad. Ako išta ljudsko u njemu ima, sve da se zaljubio, ne znam koga ostavi tu zbog nekoga kuma prijatelja tolika godina. Ja sam čula, ne samo da sam čula, nego sam i na nekim društvenim mrežama videla da neke žene, nažalost, koje su u procesu lečenja od kancera, pričaju svoju priču kako ih je muž ostavio i rekao da nije spreman da deli taj teret i rekao da jednostavno ne može da prolazi kroz to sa njom. A ono je u dobru i u zlu dok na smrt ne rastavi. Izgleda da je to u tim slučajima bilo samo na papiru. Ja sam mislila da je to sve tako, ali pošto... Pa imate i obaveze prema zakonu i prema porodičnom zakonu. Imate obavezu da se starate o bolesnom partneru. Je li to po zakonu? Pa naravno, svašta. Ako on neće, našao je drugu, zaljubio se? Nađite advokata. Opet advokata. Pa šta da radim? Ne mogu da rešavam svaki pojedinačni problem, ali ovo sam baš iznenađena, tako nešto uopšte postoji. Da, postoji to masovno. Lično sam srećan što ne poznajem takve ljude u svojoj okolini, a nisam upoznala ni kroz svoju praksu, niti sam čula od mojih kolega da se tako nešto desilo. I to je zaista morbidno. Dešava se šta? Dešava se da ako bolest duže traje i tako dalje, da to krenu prevare, paralelne veze, ovo, ono i tako dalje. Nekad su žene čak i svesne toga da on ima neku drugu ili ona. Nemojte da ne bude samo on. Dobro, to ćemo pričati u finalnom delu emisije o granicama lojalnosti. I tako dalje. Ali i dalje ostaju tu, brinu se, preduzimaju sve što mogu da pomognu u lečenju i tako dalje. Šta zakon? Posebno kad su deca svesna toga i jednostavno onda onaj drugi roditelj koji je zdrav, on jednostavno zna da će doživjeti osudu dece. I onda ostaje čak i kada se ne... Ali evo, malo pre smo u ovom prilogu čuli da je ovu ženu ostavio muž koji je bio biološki otac toj deci, tim blizancima. Nikog ne možda veseliti u nevreme i tako dalje. Jednako strašno. Sada smo se samo nadovezali. Ali sad ćeš da čuješ priču. Aleksandra! Pa znači, opet se vraćamo na pitanje morala. Pa uvek se vratimo na pitanje morala. Molim lepo. Uvek se vratimo. I ti dete kad vaspitavaš, tu nema dileme šta je moralno, šta nije, šta je tačno, šta nije tačno. Tu ne treba mnogo da raspravljamo, da bi se složili oko toga kako treba da bude. Tako je, ali ne trebamo da zatvaramo oči da to ne postoji kada postoji to masovno. Postoji, nažalost postoji. Masovno. Jeste da Nataša i Zora niste čuli, verujte mi, masovno. Prvi put to čujem, to je meni ono baš hardcore horror. To, sad da ne dajem ideju, ali na određeni način to može da preraste i u određenu vrstu nasilja u porodici. Ajmo da čujemo Aleksandru i Anu. Aleksandra, dobroveče. Jer i psihičko nasilje je nasilje. Tako je, jeste. Dobroveče i od mene. Ja večeras imam priliku da razgovaram sa Anom Dornik, ženom kojoj je pre 4 godine dijagnostikovan karcinom dojke, a koja je neposredno pre tog saznanja ostala sama sa 2 dece. Recite nam, Ana, koliko je zapravo bilo teško u tom momentu primiti takvu vest bez podrške partnera? Dobro večer i vama i vašim gledalcima. Ja nisam inače sklona drami, ali zaista u tom momentu sve je bilo dramatično. U momentu kada očekujete da imate nekoga pored sebe, da mu se bacite u zagrlje i da čujete da će sve biti u redu i da nije tako crno i da možda postoji taj tračak nade za bolje sutra i za tu toplinu u vašem domu i taj zagrljaj i dečiji zagrljaj, ali partnerov zagrljaj, vi shvatate da ste zaista sami. I naravno tu su i prijatelji, tu je i moja porodica, moja sestra i ja sam pritom ostala bez roditelja, ali to nije taj osjećaj empatije, to nije taj osjećaj koju ženi u tom momentu pruža podršku i taj tračak nade i vere, nisam sama. I ja se sećam tog momenta kada sam pomislila baš, Bože, da li jedina ja bolujem od karcinoma?
postoji li još ovakvih duša koje boluju i gde su te žene? Zaista sam imala osjećaj kao da sam jedina žena. Kao da sam neko drvo na sred pučine ostavljena i prepuštena sama sebi. Tako da, bilo je teško i ja volim da iskoristim termin da sam u tom procesu borbe emotivno malaksala. To znači da sam ja mogla i da preživim dijagnozu raka dojke i preživi žena zaista tu informaciju. I mogla sam da preživim informaciju da ću ostati bez kose, iako je to bilo meni prestrašno. To je simbol ženstvenosti. Pa onda posle toga, kao da to nije bilo dovoljno, ide informacija da vam se odstranjuje čitava desna dojka, ni to nije dovoljno, nego ostajete sami sa sobom i kažete da li će me iko više voleti, kome ću ja se dopadnem opet kao žena. Da li ću ikada više znati da volim i da li će ikada više mene neko voleti kao takvu. Rekli smo da ste u tom momentu kada ste saznali za dijagnozu ostali sami sa dvoje dece. Pa koliko je zapravo bilo teško u tom momentu posvetiti se ulozi majčinstva kada prolazite kroz taj težak period? Umeo je da bude onako prilično težak. Jer sećam se kad je mlađi sin, imao je ta dve godine, želeo da se igra sa mnom, ja sam tek došla sa hemoterapije, on je naskočio na mene, mama, ajde da se igramo, vi nemate u tom momentu snage da se igrate i da iznesete tu ulogu, vi vučete vaša stopala, mama su misli negde tamo hoću li preživeti i šta ću ja sad sa ovime. I ja ne kažem da je tako bilo toku čitave moje borbe, ali to su zaista ta stanja na koje ne možete da utičete i koje vas čekaju tokom tog dana. Kao što sam rekla, varljivo je vrlo. I eto, jedan moment kada je bila emitovana neka emisija sa mojim likom od pre bolesti s dugom kosom, stari sin je došao jako srećan što će gledati mamu na ekranima, u tom momentu počinje da plače i da se trese i da viče ja hoću moju staru mamu, ja hoću moju staru mamu. I nisam ga tešila jer on je stvarno kao mali heroj izgurao tih 7-8 meseci. Pustila sam ga da isplače sve te suze jer je imao prava na to. Stvarno je imao prava na to. Tako da ja sam učila od njih i sećam se da je on meni jednom rekao: mama, da bismo nastavili dalje, moramo nekada da se setimo da smo deca. A to je ono što deca imaju. Nepokolebljivu volju za životom. Oni padnu pa ustanu, padnu pa ustanu i ne pitaju se da li mogu, samo ustanu. Ja znam da je ideja moje bolesti bila da ja predstavim život kao jednu metaforu. Što to znači? Živeti život kao da, sa onom emocijom, kao da se mi zaista izmeštamo iz ove možda turobne situacije i ovog turobnog iskustva sa rakom dojke, ali ga živimo kao da smo mi već zdrave, kao da je to već iza nas. Zašto je to važno? Zato što mi onda živimo sa tim emocijama koje nam daju snagu, koje nas pokreću, koje potpuno menjaju naše emocije i onda mi iz emocije drugačije i doživljavamo svako iskustvo. To sam zapravo ja učinila. I to je moja misija od prvog dana moje životne priče do danas. I kroz moje tribine, kao što ste i naveli, širom zemlje i regiona, upravo je to poruka mojih tribina, a to je da treba da izađemo iz senke svog iskustva, da ostanemo, jer ona nije naš identitet. Bolest nije i ne treba da bude naš identitet. Da, treba da je prihvatimo, treba da je preživimo, treba da doživimo svaki segment tog iskustva, i bol, i tugu, i da razumemo dakle te emocije dolaze. Jer kad razumemo i te loše emocije, lako je da prihvatimo ove dobre i da onda krenemo napred sa njima. Ali da, zaista život kao metafora. Kao da sam ja već zdrava žena je bio ključni moment kad sam ja ozdravila. Ali ja često ističem da sam ja zapravo ozdravila onog momenta kada sam obolela. Šta to znači? To znači da sam ja imala priliku konačno da sve te emocije koje su bile potisnute u meni, kao jedna tegla puna neiskorišćenih tih emocija, podarim ženama koje su u mojoj životnoj priči. I to je bila i ostala neverovatna razmena energije na svakoj mojoj tribini. Evo, već su u jeku po zemlji regionu i nastavljamo širom regiona da delimo ta iskustva i da se inspirišemo i zajedno motivišemo. Hvala vam, Ana, što ste bili naš sagovornik.
Ja znam da sigurno sad ima dosta onih gledalaca koji će reći, čak i žena, kao šta, bitno je da si živa, šta sad voljena i da li ćeš se nekome dopasti. To je jezivo. Ja moram da se oglasim. Znam, Anu, radili smo čak, to je trebalo je skoro da radimo jednu kampanju, ali nisu se pogodili termini neki u Podgorici. Ja sam radila i sa Danilom Alibabićem kampanju protiv raka dojke i snimala sam sa Danilom spot. Ja sam bila u tom spotu ta žena koja je oboljela i napravili su mi masku da sam ćelava, da nemam uopšte kosu. I imala sam iskustvo, u centru grada smo neke od kadrova snimali, zadesilo se da je bio petak večer, da su ljudi izašli u grad, da je bilo prepuno Ulica Slobode. Iskreno da vam kažem, i posle su mi žene koje su gledale spot potresene tim scenama, govorile upravo ovo što je Ana rekla, a to je da im je teže padalo to što su ostale bez kose, nego prva ta informacija da imaju tumor. Ne mogu da opišem te poglede koje sam ja dobijala upućene ka meni, jer iz daljine se nije vidjelo da je to maska djelovala kao jedna žena u nekoj bolničkoj odori koja ćelava šeta centrom grada u neke noći vikenda kad su svi izašli da se provode. Meni je nakon porođaja, to se ženama dešava, mislim, nevjerojatno opadala kosa i nevjerojatno je to uticalo na moje samopouzdanje. Tako da splet ovih okolnosti o kojima je Ana sad govorila su, svaka je otežavajuća. Čini se svaka sljedeća je još više otežavajuća u odnosu na onu prethodnu. Ali da vas pitam, ovdje imamo situaciju da Ana je bila u situaciji brak, dvoje dece i tako dalje, dešava se, dobija dijagnozu i dobija reakciju muža da on u stvari odlazi, on ne može to. Postoje brakovi, prosto ne ide. I većina žena... Zato je nekoliko imate slučaja da žena žele dete, ona se porodi, još nije izašla iz porodilišta, on je pobegao zauvek jer se jednostavno nije to to što shvati, da nije to što je želeo, da se plaši još jednog člana porodice. Šta je to? Da mu ona više nije privlačna i tako dalje. Pa to se, ja to kažem, to je kvrc u glavi. Da li iko priča o ljudima, muškarcima koji varaju trudne žene? To je masovno. Čak i kad nema drugu. Čak i kad nema drugu, to se dešava. Šta si gledala? Mislim da je to pitanje... To tako da trudnu ženu, pa sam onda gledala kad... Sad imamo ove ritualne proslave odlaska žene na porođaj gdje on pije s trubačima da izbezumljenosti po 2-3 dana cipaju mu majice. Čekaj, ne znam, nisam u toku. Majde, bregle, pa onda... Čekaj, šta slaviš, odlazak na porođaj? Da, kao to da sačekaju da se žena porodi, bilo da je prirodnim putem ili carskim rezom, pa tu onda bude bahanalije po 3-4 dana. Ja sam čak snimala jedan klip na... Zato što stvarno nisam čula. Mi imamo slavlja. To nešto ti imaju ovdje. Gledala sam ja, pratim ljudi u Beogradu. Ovdje je tradicionalno to da se slavi kad se dete rodi. Ne, ovo sad kao ispraćaju vojsko. Jeste, pa onda opet i kad se porodi. Imala sam na sreću jako puno porođaja u svojoj okolini u posljednjih par godina i nisam nikad čula za tako nešto. To ne postoji. Da pratite trudnicu. Da se prati trudnica u porodilište. Na taj način... Bogom, ja jesam i gledala svojim sobstvenim očima, pa onda se napije, narolja se. Mogu slobodno da kažem... Pa se još iskonzumira psihoaktivne substance. Mogu slobodno da kažem da toga ovdje nema. I onda povede neku od gošća u toalet da se zabavljaju dok mu se žena porađa. Kako bre, čekaj. Nisam to ovdje stvarno nema. Ne mogu stvarno da imenujem ljude, ali provjereno. Vesna, jeste čula ti za to? Ne. Ja jesam da varaju trudne žene. Ne, ne, ne. Ona prosa nisam stvarno da... Ne, ne, stvarno. Nema to ovdje, ne. Ne. Mislim da nema. Možda ima izuzetno, ali nema. A žena koja pristane da bude ljubavnica na noć u nekoj sobi, u nekom toaletu, u nekom hotelu, nebitno gde, čoveku koji čeka da... dobije dete. To je tako odsustvo samovalorizacije, vala da ti kaže, meni je to ispod svakog nivoa. Se zove jadnica. Ti, mislim, prema sebi samoj, on je potpuno nebitan u toj cijeloj priči. Iskreno. Pa dobro, pitanje je da li zna. Ja mislim da je svaki oblik prevare i svaka izdaja tog tipa nešto što ne može da se oprosti, preko čega ne može da se pređe i da to jednostavno tako i treba da bude i da jednostavno neke stvari moraju da se znaju. Gde su granice? Mislim da je to potpuno odsustvo zrelosti
ako govorimo o tim muškarcima, u konkretnom primjeru koji varaju svoje trudne supruge, koji varaju uopšte na bilo koji način. Nešto. Pričali smo kroz ovaj emisiju o raznim temama. Zakon ne može da reguliše sve te takve odnose. To su stvari morala, to su stvari srca i tako dalje. Međutim, to su takva ponašanja su često posljedice konzumiranja velike količina alkohola i droga. I droga, to, a te devojke, nažalost, imate i u Beogradu klubove poznate i mesta gde devojke bukvalno čekaju ispred toaleta da bi dobile crtu ili šta već, a za to su spremne da u toaletu ili gde god pruže usluge svih mogućih vrsta ima. I to, nažalost, je, ja nešto, to, nažalost je nešto što je i mene šokiralo kad sam čula, ali to je svakodnevna pojava. Ja samo hoću da se nadovežem na ovo što je Zora rekla. Ovo ne treba da uređuje zakon. Ovo ne treba da se uređuje zakonom. Ovo je pitanje morala, časti, dostojanstva. Šta nije sramota? Apsolutno, i to je ono na čemu potenciramo u svakoj ovoj emisiji, što treba da bude naša poruka. A to je opet u mnogim slučajima posljedica poroka. Jeste. Jer niko ko je normalan pri čistoj svesti i zdravoj pameti, što se kaže, neće reagovati na taj način, osim ako to baš prsne. Ma ko će to? Čekajte, stavite, nemojte da vičete. Jer kad vi vičete, onda moram i ja da vičem. Ne, ja vičem zato što vi vičete i ja onda moram da vam odgovorim. Ja inače pričam cijelo smirno. Inače, Zora Dobričan je suptilna. Ne vičem. Suptilna. Ali hoću da kažem jednu drugu stvar. Dakle, toga ima mnogo zato što ima mnogo droge i mnogo alkoholisanja. Ja samo hoću da se ogradim. Ne, sačekaj, molim te. Ovde se ne radi samo o slučajima gde su droga i alkohol. Koliko ti ljudi, znaš, koji su skroz trezni, zdrave pameti, pri zdravoj svesti i pameti radili sve te stvari o kojima mi govorimo. Nije to samo alkohol i droga. Nedostatak ljubavi i morala vode u najstrašnije prekršaje koje se mogu podvesti pod izdaja, nevera i tako dalje. Dobro, tačno, ali još i malo ovog svega. O, droga, alkohol, to su ovdje. Da vidimo šta kaže psihijatri Dunja. Lakše ide. Da, ne nego to bude opravdanje, znaš. Pitaj Marka. Dunja. Marka. Po nekim istraživanjima, kada je žena bolesna, veliki broj muškaraca ih u tom momentu napusti. A sa druge strane, kada je muškarac onaj koji je bolestan, veliki broj žena ostaje uz njih. I dalje pričam sa psihoterapeutom Markom Jovaševićem na ovu temu. Marko, da li je i zašto je to tako? Pa to jeste, ajde kažem, u praksi verovatno su rađene studije koje su to negde potvrdile, ali dok to se ne desi, mi ne možemo tačno i sigurno znati kako će ko odreagovati u takvim situacijama. Mogu nam pomoći neki signali i znaci? Naravno, ako primećujete da je partner osvešćen u smislu da pokazuje poštovanje, pokazuje empatiju, ima saosećanje ne samo za vas, nego i za ljude, za životinje uopšte, možemo negde prognozirati da će on biti brižan u takvim situacijama. A šta je sa onim partnerima koji daju sve od sebe da taj njihov drugi partner ozdravi, smišljaju nove načine, zovu nove lekare, prikupljaju novac i u celom tom nekom procesu izgube svoje zdravlje? Može li se to sprečiti? To bi trebalo da mora da se spreči, ali nekako je priroda je udesila da u tim trenucima to je stres, jel? I onda u tim trenucima hormoni stresa, kao što je kortizol, kao što je adrenalin, guraju čoveka. Ali nekako trebalo bi to pogurati, mislim, u smislu da jednostavno ljudi se osveste u tim trenucima da, kao i automobil, mislim, ne možeš, ako nema goriva u njemu, ti ga možeš gurati. On se može kretati kroz guranje, ali to nije to, jel? Brzo će se pokvariti, tako da je. Znači, moramo i u tim trenucima znati šta je ono što je naš punjač energije, znati šta je ono da mi bateriju našu s vremena na vreme dopunimo i u tim trenucima te neke sitne segmente iskoristiti za sebe. Zašto? Ne zbog sebe, nego da bismo imali snage za upravo tu osobu za koju se dajemo. Jer mi toj osobi nećemo biti od pomoći ako i mi ne budemo zdravi. Studio, toliko od nas za večeras. Hvala, Dunja. Ja mislim da neće proći ni jedna emisija da se ne spomene ta reč trpeti. Ono što je žena trpela, većina žena, naroče tako se dobro vaspitane, umeju da sačuvaju i kuću i zemlju i porodicu, ali teško sačuvaju sebe.
I neka istraživanja i neki moji razgovori sa onkolozima kažu da većina žena koja je sebe dovela do simptoma, odnosno do dijagnoze kancer, su u stvari žene koje su mnogo trpale. Da li neku emotivnu bol ili fizičku bol? Jeste slažete s njima? Jeste razmišljala nekad o toj temi? Ja jesam razmišljala o tome i to o čemu ti sada govoriš sam i sama imala prilike da čujem. Imala sam prilike da čujem i stručnjake koji su o tome pričali. Nažalost, poznajem neke žene koje su prošle kroz slične situacije zdravstvenih problema. Na svu sreću, mnoge od tih situacija su se dobro završile. Ali kažu da je kancer zapravo upravo povezan kod žena sa emocijama i sa nedostatkom emocija, sa nekom patnjom, sa osjećajem usamljenosti, da. Odbačenosti. Nije to samo kod žena, nego generalno kod čovjeka. Za svaku emociju postoji organ koji je zadužen. Recimo, za strah su zaduženi bubrezi, za tugu su zadužena pluća, za bijes je zadužena jetra. Za ono kad nas neko nije čuo, bilo u odrastanju, bilo u kasnijem životu, zadužena je taj predio štitne žlijezde. I ja sam jako puno čitala o tome, bilo mi interesantno i koliko je to sve povezano, sve one emocije koje zapravo potisnemo, a koje su nas povrijedile, koje ne proživimo, nađu svoje mjesto, neku lokaciju u našem tijelu gdje posredstvom toga što organ obolijeva, izlaze na neki način. Ali znaš šta se dešava i šta je meni prestrašno? Ja sam pročitala da ukoliko jedan od partnera boluje od srčanih bolesti, da su veće šanse u mnogome da i drugi partner oboli od srčanih bolesti. Ali znate što je meni najlicemernije? Obično kažu, evo, loše smo braku, ali 30 godina smo zajedno, ipak želim s nekim da ostarim. I dok ti čekaš da ostariš, on nađe drugu. I evo nas kod četvrtog segmenta naše večerašnje emisije. Četvrti segment su nam granice lojalnosti. Gde su granice koje postavljamo ukoliko je naš partner bolestan, koliko se posvećujemo sebi, a koliko postajemo, uslovno rečeno, žrtva te situacije u kojoj smo se našli? Ne postoje pravila. Ne postoje pravila i uvijek je sve od slučaja do slučaja. I sve zavisi pre svega od vaspitanja i sve zavisi od prethodnog odnosa u kom ste bili. Znači, to je sve vrlo, vrlo individualno od slučaja do slučaja. Postoje situacije gde zbog dužine bolesti jednostavno i zbog težine bolesti jednostavno drugi partner, zato što nije psihički spreman na to, kad više nije u pitanju samo ljubav, nego jednostavno ne može psihički da izdrži taj teret te bolesti i onda se bukvalno i on razboljeva ili čak nekad po savetu lekara odlazi. Mi smo vrlo skloni, znam i takve slučajeve. Žena je bolesna, 20 godina on je bio divan muž, više nije mogao, otišao je. Ali ovo nije onaj slučaj, sad se razbolila od kancera. Ne, govorimo o dugim bolestima. Govorimo o dugim bolestima kad jednostavno... Ne samo da se razumemo, izvini, govorimo o dugim bolestima, o procesima zajedničkog života u okviru toga i samo o nekim granicama koje postavljamo nezanemarujući sebe da bi bili dobri i od koristi našem partneru koji je bolestan. U takvim situacijama ne možete da se starate o partneru, a da ne zapostavite sebe. Morate na to da budete spremni. Jednostavno, i to je brak, i to je ljubav. Ali postoje određeni. Ja nikad ne bih napustila bolesnog partnera zato što se razboleo od bilo koje bolesti, koliko god da je bolestan, pa što rekao naš narod, da se pomerim s mesta. Ali imate opet neke koji, iako žele, ne mogu to da izdrže psihički, već oni završavaju onda, da ne bi otišli u bolnicu, jednostavno oni, da ne bi otišli u ludnicu, da ne bi, ili čak počinju oni da se razboljevaju od neke bolesti. I to je to. Ja moram priznati. To mogu da kažem da sam to doživjela u praksi i da to znam, da je bilo vrlo teško i bolno. Postoje čak jedan slučaj, bio je jako davno, gde je žena bila bolesna od teške bolesti.
neizlečive, gde je trajalo dugo, gde ga je ona molila da on njoj skrati život. Mislim, to je pravosnažno okončano odavno i to je sve poznato organima gonjenja, sve to što pričam i to je sve i rečeno na sudu i on i ona i tako dalje. I ona je molila da je on liši života, molila, preklinjala i tako dalje. On je krenuo i odustao, on zvao hitnu pomoć i spasao je. I da, da, i ona je živela tačno toliko da da sve te iskaze na sudu koji su za njega bili vrlo olakšavajući, da mu pomogne u tom smislu nakon što je on sve to izdržao, odležao, nije to bila velika, svi su imali razumevanje za to jer je to stvar apsolutna i potpuna i totalna istina i svedočila i njihova deca. Jeste ga vi branili. I tako dalje. Nije bila dugačka kazna i tako dalje. Ona je izdržala do zadnjeg trenutka, dolazila na suđenja, pomogla ona njemu do zadnjeg trenutka i onda je umrla od te neizlečive bolesti. Meni je samo i prvo licemerno. To je toliko jedna, to je jedan od najtežih tih, jedna od najtežih životnih priča koju sam doživjela, preživjela, obradila. Vrlo često se dešava, kod nas je mnogo... Izvinite, i svi su bili na njegovoj strani, i ćerke, deca i ona i svi su bili na njegovoj strani. A nikoga nije morio taj trenutak da je on ipak bio u trenutku u snazi da to uradi? Protiv njega su tad pokrenuli postupak jednostavno što nisu znali gde drugo da ga smeste. Pa su ga poslali u policiju i u pritvor. Mnogo je to sve strašno. Da. Ali sve vreme pokušavam da kažem jedna stvar koja je opšta pojava i opšto mesto, iako o tome se priča samo jao, jesi li čula, ovog je ostavila žena ili ovu je ostavio muž. Jer, izvinite, samo da ne ostane dorečena, izvinite, Vesna, izvini, jer je i on bio u stvari žrtva te bolesti. To je poenta i to su svi shvatili i preživeli. Naravno, ne opravdavam ničije lišenje života, ni zbog kog razloga, lično sam i protiv eutanazije iz mnogo razloga. Sad prelazimo u tu neku drugu temu, ali ovo je bilo strašno teško. Da, zato imamo opet se problem sistema. Jer je tu bila ogromna ljubav s obe strane, o čemu su svedočili oboje i njihova deca. Jedna strašno teška. Ali ništa od toga ne bi bilo. I komplikovana priča. Ovako kad to ispričam kratko, onda bojim se da ne ostanem dorečena. Zato sam sad prekinula i nastavila. Ne, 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 okej, ali dve stvari sad hoću da kažem. Ništa od toga ne bi bilo da u ovoj zemlji postoje centri za brigu o najtežim bolesnicima, kojima će biti posljednji dan i meseci olakšani. Naprotiv, kad ste težak bolesnik, onda vas izbace iz bolnice. Da. Nažalost, da. Mi nemamo bolnice u kojima su smešteni, kako se to zove, za palijativni centri. I to može da bude naš apel. I to nemamo. E, to može da bude naš apel. To, naravno, apel. A druga stvar, ja uvek apelujem da ljudi ne sude jedni drugima. Ti postaješ dobar čovek onog trenutka kad prestaneš da sudiš o tuđim sudbinama bez dovoljno dokaza. Kao što smo vrlo skloni... Ljudi su vrlo spremni na to i vrlo su skloni tome, posebno sada u poplavi dostupnosti raznih društvenih mreža, gde su razni ograničeni mozgovi dobili neograničen prostor da prosipaju svoju navodnu pamet i da, znači, kako se to žargonski kaže, da pljuju sve i svakog, da kritikuju i osuđuju, a njihovi moralni kvaliteti su pritom više nego diskutabilni. Ma natrag u društvene mreže. Znate šta je život? Život je kad postoje muž i žena. On je 20 godina bolestan, funkcionalan ili bolestan. Ona je tu iza njega i za dete. U jednom momentu ne može više. Ima i ona 50 godina. Ne može. Ode, zaljubi se, kaže njemu kraj, tačka. Onda će većina nas reći, jao Bože, koliko je ona strašna. Ne, ne, ne. I imamo, i Tamara, i ti imaš oko sebe. Ne, ako se ona brinula o njemu 20 godina, izvinite. Ako se ona brinula o njemu 20 godina i ga stvarno volela i tako dalje, šta se to desilo njoj 50 godina da tako otkine da ga ostavi? Pa nekada ne možeš da trpiš. Ne, ne, ne. Da razlikujemo situaciju koju sam ja navela, da jednostavno iz svojih zdravstvenih razloga ne može to više da izdrži
i ode. Ali to ne znači da se zaljubila. Kako možeš da se zaljubiš? Što se ne bi zaljubila, bre? 20 godina se žrtvuješ. 20 godina se zaljubila. I da je u nekom momentu rešila da ode. Dosta. Prvo i pre svega hoću da se složimo oko toga što si rekla da ne treba niko nikoga da osuđuje, jer niko nije bio u tuđim cipelama da bi znao kako taj život izgleda, koliko je to teško ili koliko je to lako. Ljudi su danas skloni da paušalno samo tako daju neke ocene na osnovu nečega što vide, što uopšte ne mora da bude aktuelna i prava slika nekih stvari. Samo da kažem RRA Sokol Borovnice. Pa nije valjda neko posumnjao da nije. Ne znaš ti kako su oni opasni. Kad smo već kod osuda i kad smo već kod toga šta su ljudi sve skloni da zameraju. Ali mislim da ta vrsta lojalnosti da neko nekom posveti, eto, 20 godina, 30 godina života, sasvim sve jedno. I da u nekom momentu kaže, ne mora da bude uopšte u pitanju neka druga osoba. Ne znam. Pa ja sam to rekla na početku. Da je to moguće zbog toga što jednostavno ne može više da izdrži ni zdravstveno, ni iz nekih drugih razloga. Ali ja mislim da je poštenije otići onda kad se osoba tako iskreno osjeća, nego lažno ostajati tu zbog toga što će reći. Ne, ali ja zaista mi nekako nije mi spojivo da imate u kući nekog ko se raspada od neke neizlečive bolesti i to traje već dugo, a vi eto imate prostor u svom srcu da se zaljubite, da otkinete nekog drugog do mere da odete. Ja to ne mogu, izvinite, možda je to moguće, možda je to normalno, ali ja to ne mogu da percepiram. Vrlo je normalno, moram da vam kažem, te predrasude recimo u nekom drugom smeru. Jedne godine su me zvali iz društva Budi Human da prisustujem i da ja budem jedna od ličnosti iz javnog života koji će deliti paketiće deci sa posebnim potrebama. I ja sam njima rekla, ljudi, ja sam suviše emotivna, ja to ne mogu psihički da iznesem, ne pijem tablete za smirenje, ja tamo da dođem, Deda Mrazi, ja uplakana, ne ide. Ja nikada lepše doteranije ljude i veseliju dodelu paketića nisam videla nego tada. Roditelji bolesne dece u kolicima, ovako, onako, oni su svi bili doterani, karmini, isfrizirane kose. I znam kad sam pričala o tom događaju, da sam ja u stvari bila žrtva predrasude, aha, ti imaš bolesno dete, to ti mora da si nikakav. Mislim da su sve te priče individualne i da su sve te priče... Da li je normalno da žena koja ima 35-6 godina i ima bolesnog muža ili bolesno dete ili bilo koji problem, da ipak ode u pozorište, ode u restoran, dotera se? Da, što ona bude zadovoljnija, bit će i njima korisnije i prenijeće, razminit će s njima pozitivniju i zdraviju energiju nego da se postavi u ulogu žrtve. Ja sam sad žrtva, da bi vama bilo dobro. Mislim da je to toksičan odnos. Prvo, pre svega, ta majka, ako uzmemo to za primjer, ona je ta koja obezbeđuje normalno i zdravo funkcionisanje te porodice u tom primjeru. Znači, ako njoj nije dobro, ako ona nije zadovoljna, ako ona nije ispunjena, a već trpi ogromnu emotivnu bol zbog toga što joj se dešava u kući, kako će onda uspjeti da toj porodici, toj deci i tom detetu sa posebnom potrebom ili bolesnom suprugu, sasvim svejedno, pruži neku ljubav, neku pažnju i neku emociju? A da li se razlikuje situacija kada prevariš, prestaneš da budeš odana supruga ili odan suprug osobi koja je bolesna i osobi koja nije bolesna? Šta? Da li se razlikuje stepen moralne osude i da li bi trebalo kada prevariš muža ili prevariš suprugu u situaciji kad je taj neko u problemu? Nema razlike, prevara je prevara. Ja isto to mislim. Šta misliš? Šta misliš kao strašnije ako varaš nekog ko je bolestan nego da varaš nekog ko nije bolestan? Da. A što? Pa zato što onaj ko nije bolestan može da ti vrati, da ti uzvrati, a onaj ko je bolestan, vezan za krevet i tako dalje, to ne može. Kako da? Na primjer. Kako da uzvrati? On tebe prevario pa i ti njega. To, na primjer, može. Eto tako. Je to zakon dozvoljava? Da. Zakon ne reguliše ljubav. Šta kaže tvoja generacija? Šta mi ne kažete to zove? I prevaru, da šta prevara ne dovede do nasilja u porodici, do batina i ubistava. Dobro, nas tri spadamo u jednu kategoriju. Nataša nam je značajno mlađa i na društvenim mrežama. Od mene mlađa? Stvarno? Sada sam se šokirala. Od tebe najmanje. Pa da, da. Ali... Išto smo zajedno osnovno. Prevara ili deliš prevaru na...
Prije sam se pitala u protekloj, onoj prošloj epizodi kad smo pričali o kockanju, postoji li ono podjela na lakše i na teže kao kod droga? E sad smo opet i u ovoj epizodi da mi se lakše i teže prevare. Lakše i teže prevare. Ja to nešto ne mogu da podijelim. Meni je to izdaje, ja sam o tome već govorila, ako mi moj saigrač da... Ma ne govorimo o nama, Nataša, ne govorimo o nama, nego kad posmatramo u komšiluku, u porodici, među prijateljima, uopšte u javnosti, znači, dajdemo da isključimo jedan put nas. Nego, znači, ovaj je prevario ženu koja je zdrava, lepo izgleda, ima sve mogućnosti, znači, sve osvetio je pod nogama, a ovaj je prevario ženu koja leži u postelji i raspada se i naravno da niko ne može ni da je priđe, a kamoli da mu to uzvrati. Eto, to je to. Ali u oba slučaje je uskraćeno poštovanje, samo što je u ovoj drugoj situaciji još i samilost isključena, tako da je to ako moramo da klasifikujemo koleginice, neka ovo bude teži oblik djela. Jeste. Ali ima divnih priča, obično u ovim emisijama koje su namene. Ja i moj muž, jeli, o nama ćeš da pričaš. O tebi mogu lepo da kažem, iza ogledala bit će na sajmu knjiga i tako dalje. Čestani, pa večeras nismo čuli ni jednu priču o mužu koga toliko hvalimo i koga ćemo na kraju sigurno... Stvarno, preskoči gospodina Kovačevića. Nekad je bilo, sjećaš kad smo mi bile male, bilo je, jel Nada Bešek, gde, u koji časopis je bio ono kao da muž dobija zlatnu... Nada, je li to? Nada. Bravo. Bila je dodala za najmuža, samo da znaš. Svi rođeni posao 65. se toga ne sećate. Mi se sećamo. Sjeti se da čujemo, molim te, šta kaže muž? Moja baba, majčina majka, zvala se Nada i njoj je posvećena knjiga, tako da si me sad žacnula od mame, probijana emociju. A moj muž je najbolji muž na svijetu, to smo još apsolvirali, tako da evo i u ovoj epizodi pozdrav za najboljeg muža. Rekla mi je majka, rekla mi je lijepo Zora, nemoj da ga reklamiraš toliko, ja sam toliko sigurna da mu oči daje male glede. Čekaj, niješ da kažeš šta ti je rekla Zora pre početka snimanja? Ne. Ali rekla mi je najpametnija stvar na svijetu. Ali stani, ti njega ne reklamiraš, ti samo pričaš istinu. A jeste, ali... Hitno da ispričaš, inače ću ja da ispričam. Ajde. Ne da mi zore. To je bilo izme... To nije bilo za javnost. Ti radi sistem Srbije, mi brani. Tu sam joj nešto kmečala i onda mi je... Ti kreni, možda bude gom. Verbalno ovako pljas, pljas i resetovala me. Vratila me na fabriku kao podešavanja. Tako da, hvala njoj si. Kako se kaže, ko ima dobrog druga, ne boji se očaljanja. Tako je. Još zamislite ko mi je drug, Zora. Pa šta mi ko može? Znači, da bi muževi bili sigurni, Zora mora i loše da se priča njima. Ne, loše. A neću sad da pričam. Zašto nećete? Što? Ja da imam reći da vam ne znači da vam pomogne. Moja razredna u srednjoj školi je stalno govorila da decu treba hvaliti kad spavaju. Koliko sad jeste, ali to je zbog toga ja o tome pišem vama. A Nataša i ja hvalimo muževe kad su budni. Pa kažem možda sad spava. Ali evo Zora je 30 godina sa istim čovjekom u istoj ljubavi. Znači, ne mora nužno da znači da je to loše. Znači, moguće. On meni svaki dan kaže da sam lipa. Vjeruj mi da nekad izgledam bukvalno kao beskućnica koja se obleče. Ali njemu si lepa, za njega si li najlepša. Ali meni je samo ubitno što mene boli uvo tamo. Tako i treba da bude. Tako i treba da bude, to smo htjeli da čujemo. Imala sam 103 kila kad sam pošla na porođaj sa Kostom i on mene ispratio ovim riječima kako si lijep mali sportski tenk. A da te pitam, jel kažeš ti njemu nekada da je on najlepši za tebe? On to zna. Šta bre, kažem, na njemu pričam pred ovolikim ljudima. Nisam te pitala da li zna, nego da li mu kažeš. 100.000 puta dnevno, on vaga, ja vaga. To je samo driblanje. Čim mi kaže smršala si, ja znam da je nešto uradiš, ne trebalo. Ja mislim da Nataša Kovačević nema empatiju prema neudatim ženama u svakoj emisiji, svakog utorka. Ja slušam koliko je divno imati muža. I od gospođe Dobričanin, i od gospođe Dobričanin, i od gospođe Kovačević. Znaš šta mi je rekla? Šta ću da ti kažem? Rekla mi je da je malo drugačiji splet okolnosti bi mogu da kažem ovako, da bi mi ona bila majka. Za ovoliko. Tako da ja veći kompliment možda nikad nisam dobila. Ima li iko empatiju prema neudatim ženama? Ti nisi neudata, ono, raspuštenica, to nisu. Da li si izgovorila reč raspuštenica? Neudata, ali šeđelica, alo! Kači gong, ljudi, ovdje se zakuvaće ozbiljno. Lesaka bi srovala ovaj tegu pa pogledaj. Znači... Pazi, kad ti aktivistkinja za ženska prava kaže da si raspuštenica. Alo, šalim se. Sa stvarno, nemoj da me... Ne, ovo je rekla, ovo se vidjelo. Iskreno, ovo se vidjelo da je šala.
Znači, ovo skoro da majka, a onda si šeđarica. Ovo se vidjelo da je šala to što rekla, jer htjela je da kaže ono što bi rekli neki tamo. Zna ona koji, ovi naši. Ne, ja samo puštam. Dobro, neka i treba. Ne, puštam. Imate još nešto da dodate na tu temu? Drago mi je što kad u svakoj emisiji ima koliko pričale o nekim preteškim temama, uspemo kao svaka žena. Da se resetujemo na kraju. Onako u skafu da se resetujemo i popričamo. Pa izvini, ali i takvu poruku da pošaljemo, da je nekad potrebno naći snage i za takve momente i da to isto doprinosi nekom boljitku. Da treba da pričamo na te teme kako bismo sve osvestili. Tako je, i da budemo što manje... I da budu svesni šta sve postoji kod nas. I da budemo manje licemerni ljudi. Znači, ja jesam za poštovanje tradicije, ali ne preuzimati one modele koji nas ugrožavaju ili su negde protivno naše prirode. Ako smo u poziciji da nam je teško, da smo žrtve, ne treba da nosimo crninu da bi svi shvatili da nam je teško. Mislim da je za svačiju psihu mnogo bolje da se uzdigne iznad problema, da stavi taj karmin, da stavi osmeh, da izvuče iz sebe. Verujte mi, nekada je mnogo veća hrabrost reći sebi ok, ja ovo mogu, nego sedeti i plakati, plakati može svako. Svako. Čuli smo Anu kako je divno i pored kancera i pored ostavljanja i razvoda i pored dece i pored hemioterapije nastavila život i napravila sebi jedan lep život. Eto ga. Šta nam je ostalo? Prava poruka za kraj. E, a moram da vam kažem nešto. Sačuvala sam, pošto ja ipak najviše volim muškarca, otkriću vam jednu tajnu. Ja branim ženska prava i pišem o ženama, ali ja muškarce obožavam. Postoje predivni muškarci koji su u najtežim trenucima bili uz svoje supruge i koji su danas divni, samohrani očevi i volala bi i tu priču da čujemo. Dobroveče svima u studiju i od mene. Tu sam da večeras sa vama podelim svoju priču o svim izazovima koje nosi samohrano, sa sobom nosi samohrano roditeljstvo. Moje ime je Lazar Mijučin, imam 37 godina i samohrani sam roditelj jedne male princeze od 8 godina. Sve je počelo juna 2022. godine, kada smo saznali da je moja supruga obolela od jedne retke bolesti i krenuli smo jednu lavovsku borbu koja je trajala 16 meseci. Uradili smo sve što postoji na svetu kao opcija za rešenje tog velikog i najvećeg izazova koji se desio pred nama, ali 7. oktobra prošle godine 23. jednostavno u tome nismo uspeli. Dali smo sve od sebe, kako moja supruga, moja ćerka i ja, ali eto, tada sam postao samohrani roditelj. Bitku koju smo vodili sigurno je bila najveća u našim životima. Naravno, to je bitka za život, ali nisam ni znao, niti sanjao, niti razmišljao o tome šta je ono što dolazi kasnije i koliko je to teško. Od skoro punih 11 meseci prošli smo kroz razne izazove, od toga da smo živjeli u Americi, vratili smo se u Srbiju, moja čerka je menjala školu, menjala je kontinent, menjala je jezik, posle toga uspostavljati ponovo život nazad u Srbiji, sa novim ljudima, novom školom, drugačijim odgovornostima, drugačijim izazovima, je i dalje bilo veoma, veoma izazovno, kao što je to i sada. Ali uspevamo, nekako uspevamo svakodnevno da pronađemo pravi balans između onoga što nas čeka i onoga što je bilo, da pokušamo i pokušavamo konstantno da pronađemo i rešimo sve izazove koje imam. Ja sam preduzetnik, nije lako da budeš preduzetnik i da izdržavaš i dižeš svoje dete na onaj put na koji ste zajedno želi sa vašim partnerom.
Ono što želim da prenesem kao poruku svima, mi u tome svakodnevno uspevamo, borimo se i koliko god je teško, najbitnija stvar jeste da znamo da svakog dana moramo da budemo srećni i da radimo na tome da budemo srećni, da živimo taj dan danas, jer ukoliko mi nismo srećni i nismo dobro, naša deca ili naše dete takođe neće biti dobro i neće biti srećni i spremni za život. Mi u tome uspevamo na razne načine, provodimo vreme zajedno, kvalitetno vreme zajedno i trudimo se da od jutra do mraka, u vreme posle škole, za školu i pre škole, budemo zajedno i radimo samo na tome da budemo srećni. Ako sam mogao ja i ako uspevam ja kao samohrani roditelj, otac, da se borim i da nastavim dalje, želim da prenesem poruku i energiju svima vama koji ste samohrani roditelji, da takođe nastavite dalje, jer moramo da idemo dalje. Naši životi su se promenili i mi moramo samo da budemo, da gledamo unapred i da budemo srećni i činimo našu decu srećnim. Samim tim sve će biti mnogo lakše. Hvala. Mi se bavimo u ovoj emisiji porodičnim problemima. Porodični problemi ne bi postojali, ni jedan jedini, da imamo isti svi ukus, isti moral, iste navike, iste potrebe. Ja bih samo dodala da mi ovdje pomalo edukujemo ljude na ove važne teme, da ne bude samo puka zabava, nego to trudimo se maksimalno. Čekaj, pa kakav bi svet bilo, kakav bi mesto bio svet kada bi svi imali isto mišljenje o svemu? Pazi, kad bi svi imali isto mišljenje kao ja, bio bi božanstven. Isto ja mislim. Bio bi božanstven. Znaš što je problem? Što se već vas dve ne slažete odmah u startu? Nikada se nećemo složiti. Meni je realno jako važno da osvestimo ljude da život bez problema ne postoji. Da sve probleme rešavaju na pravi način. A posebno kad dođe do nekih kritičnih situacija, da ne uzimaju zakon u svoje ruke, već da se obrate državnim organima za pomoć ili u bilo kom smislu i naravno da angažuju. Ne, sad će ga da vam kažem. Da vam kažem, vidimo se narednog utorka u istom sastavu, u 22. Pre nego što to kažeš, da ja tebi nešto kažem. Što rekla Zora malo pre, nije važno... Ti ćeš mi nešto kažem. Ja ću tebi sada kažem. Ja ću tebi da kažem. Nije važno da li smo pali, nego je važno kako smo posle toga ustali. Tako je. Ne, nego, ja mislim da je nemoguće izbjeći pad. Da je život jednostavno... Da li se slažete da tema sljedećeg utorka bude isto porodični problem, život potopljen u čašici? Ono kad malo pijuska i ona... To je za, ja li za. Voli da popije, da to je važna tema. Ovo ima i dodatak, nije važno što si pao, već je važno koliko si brzo ustao i obrišao sa oprašinu sa leđa. Tako je. Tako, jer mislim, pad je neminovan. Da. Pad je neminovan. Mislim da nema pravo učenja bez pada. I opet ima još jedna floskula koja kaže... Nećemo kući, ajmo sad na piće. Sa poda se ne može pasti. Hoćemo. A, znači ne ideš kući, muzo. Ne idem kući. Ajde, Zora, ni vi, ni ti. Ne idem kući. Neće, Zora, ide kući. Se nama i na sigurno mi.